Šalim se. Dobro jutro. Dobar dan i dobrodošli na naš novi video. Danas snimamo jedan jako zanimljiv video. Inače, ja sam s njom, ja sam malo spala. Danas jedemo 24 sata. Anđela, šta izvodiš? Ja sam profesor. Kao, jedemo kao tipični Balkanci. Ja sam njom, ja sam park. Oh my god. Da. Znači, kao što ste čuli, jedemo kao tipični Balkanci 24 časa. Ovo će biti zanimljivo, a vi obavezno lajkujte. Obavezno lajk! Pošto je Uskrs, jedemo jaja. Jaja. Ješćemo ova jaja, a prije toga ćemo da se kuckamo, tucamo s jajima. Odmah, sad. Ja ću ovo veliko. A ko je? A ti uzmi ovo. Anđela, izgubit ću. O, ti, četiri, sad. Ne, ne, pa. Ti. Ovo jaje, jako jaje. Ljudi, inače idemo sada se spremamo, tj. Da jedemo, pa da se spremamo i da bukat babi na ručak, moramo da budemo lijepi kao da idemo u crkvu. Šalim se, neće lijepo. Ovo je EPP, ekonomsko-propagandni program. Studio! Neću, čekam ni minut, nazovi mi taksi tvoje. Halo, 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 čujemo se, da, da. Što se tiče najbolje svetske igrice, YouTubers War, ovdje možete vidjeti da možete napadati ljude i uzmati njihove teritorije, vidjeti ko uzima vaše i gledati rank svih YouTubera po državi. Tako je, naravno, ne zaboravite da se pridružite Discordu, ne zaboravite da se pridružite našem Discord serveru, dole imate link, obavezno to uradite, hvala. Poručite svoju porodicu majicu na sajtu www.anđelanazija.com, crna ili bijela boja, SM i veličina. Hvala na gledanju. Da, da, studio, čujemo, čujemo. Hvala, hvala, doviđenja. Prijetno, dobar vam dan, prijetno. Iako ste se pitali kako to Balkanci ručaju, haha, oni ne ručaju jednom, oni ručaju jedan, dva, tri, četiri. Znači, ljudi, imamo ono što uglavnom svi uvek u svakoj porodici na Balkanu jedu. Supa. Oda postoji. Parimpeš. E sad, baba, aj slobodno nam pomozi i kaže sve što imaš ovdje. Ajmokac, bljak. Ajmokac. Izvini, molim te. Nije bljak, nego je ili te bešamel sos, ono što vole deca, onda imamo sarmice od zelja sa kiselim mlijekom. Ili ponekad to može bude i obična sarma. Da, a sad je sarmice od zelja. I za kraj najlepše imamo pečenje. I salata. Prase i salata. A posle jaja, naravno Uskrs je, mora da bude jaja, pa na kraju kolači i torta je u zamrzivaču zato što je slatale. A ustoji di hleb. A jeste, imate i ren. I ja. Samo da vam pokažem naša jaja, pošto je vreme Uskrsa, pa imamo i jaja. Vidite kako slepe, vidite ovo. Ovo su naše, ovo smo nekad dobili. Prelepa su. Pravimo supu. Kako lijepo izgleda supa. Što tu jedeš? Objasni kako ti jedeš. Ovako krompir i kuvan krompir i kuvana šarđarepa se ovako izmeljaju lepo kako treba. Inače, ljudi, rimfleš mi baš ne volimo, jedino što jedemo to je ovo kuvano meso pile. E, dajte, sad. Samo to volimo. Meso pile, misliš sad? Pa pile. Rimfleš ne volimo, ali jedemo kuvano meso pile. Ne, ja sam, to se pravi od... Aha, ja sam loša. I ja sam drugačija razumljena. Pa, pogrešno sam rekla, izvinjavam se. Ko me razume neka leka, ja veram u moje prave fanove, a ovo su mi hejteri. Žalim se, to su moji verni fanovi i kritičari. Ovo je moje omiljeno jelo, obožavam i običnu sarmu, a sarmicu od zelja, ne znam da li ste jeli, ovo je zelje, znate ono što kupite po njima, ne po njima, ja, znam kod Boga. Kupite nego berete. Berete, ispala čuvar kuće. Šta je ovo, šta je ovo? Ju, znam kod Boga. I Anđela to najviše voli da jede, tako da to je... Treće jelo dana. Kiseli mlijeko. A ja ću sada jedem ovo. I ovo. A ovo je moja omljena. Supu zbog svoče. A to se jede. Ups. Jedite supu, budite zdravi, djeco.
Hello! Upravo sam se probudila što volim kad sam na raspustu i onda imam ono vreme za popodnevne dremke. Inače, uradila smo nokti, ja naravno moje crne prelepe noktiće, kao i uvek. Znači, uvek hoću neku boju da uradim i završim sa crnom, ne znam šta mi je. Uglavnom, jako smo veoma gladne i Anđela će upravo da nam spremi šta. Sad ćete da vidite! Postavljamo večeru, večeru. Spremamo upravo. Kako? Večeru, večeru. Ajde, ponavljaj. Ko to pesma? Pa nema cnizu. Postavljamo večeru. Imamo mimozu, koju ja obožavam, to nam je teta, pa sa večeru, večeru. Imamo ćevape. To su sarajevski ćevapi, inače. Tako se zove, stvarno smo ih naručili sarajevi. Ne, ovi su bili njima nešto tamo prave. Evo je sarma koja nam poslala babagoca, sad imamo pravo sarmu od babagoce, imali smo sarmice od zelja. Zelja od baba Slavke. E, moram da izvadim iz ovoga da bi mi kretala sam zagrela, jer naravno ne mogu ovu šerpu. A ljudi, nema boljeg dana nego oko uskršnjih praznika da izaberemo da snimamo ovaj video, kako jedemo kao Balkanci. Neki praznik, samo praznik, nek slava, uskrs, ovi, kako se zove, Božić. Tad. Samo se jede, ja ovo obožavam, ja ću ovo sada jedem. Vadim sve. Anđe, mogu? Možeš. Ja moram da vam ispričam hit godine. Moja drugarica Maša, koja tek treba stigne kod mene, napolje je malo zahladnilo i ona meni već piše poruku, upali malo grelicu, hladno je. A mi ideš upali. Upali smo, što je najgore. Pita je gladna. Sad će vam dede s nama. Da ste vi svesni. Pod jedan, ja sam već debela. To je činjenica. Pod dva, na današnji dan, smo se ugojila 3 kila. 4 ili 5. Ali dobro, ako jedemo ko Balkanci, jedemo ko Balkanci. Zato smo mi debele. Dobro, nisu baš svi debeli. Ali to. Pošto sam jede sarmu, ja sam si pogodučila za mimozu i čevapčiće. Jedna oblanda meni, jedna oblanda tebi. Na nos će nam izađe. Kad ne budemo više mogli na uši, daj to drugo. Pa ćemo u oči. Pošto smo moče gledne. Kad ne budemo više mogli na uši, daj to drugo. Pa ćemo u oči. Pošto smo moče gledne. Ja moram da objasnim. Ove sekunde, zašto hoće da reka trpat ćemo u oči? Zato što mi uglavnom nismo toliko gladne kad se prejedemo, nego su nam oči gladne i nama se sviđa to što vidimo, a ne možemo da jedemo. I onda rekao kad ne možemo, trpat ćemo u oči. Trpat ćemo, ne ćemo da strpamo, nego ćemo da trpamo. Ne znam što se smijete. Kad ne budemo više mogli na uči, daj to drugo. Trpat ćemo u oči. Pošto smo oči gladne. Imamo i bajederu, jaj. Ću poradnje. Ljudi, obavezno lajkujte ovaj video i pišite nam u komentarima koje još 24H želite da radimo, pošto znamo da obožavate te vide. Mašo, ja se i tebi kao mom fanu sviđaju. Odlično su, nema šta. Dobro, a koji ti omiljeni video? 5H pipamo bramba. Pogledaj to. Mašo, ja bih tebe zamolila da ubiješ onu ogromnu stonogu, nikad veću u mom životu videla nisam. Oh my god, pogledaj ti koliko je ovo. Ne, nemoj na mene da padne, nemoj da padne dole! Neće, sad će ovako, misliš da možda mu jede? Pa to je stonoga, bože. Pazi, prestaš. Uzmi papir. Vano, ako mu jede, ja ću to zbijem. Kako guta. E, 3-4 papir. Čekaj da skočim s kraveta, please, molim te, stani. Polako! Ne ubije još, moram da zamenim bateriju, nemam više bateriju, nemam bateriju! Šta ti se šokirala, Maš? Ajde, ubi bubu, nemoj da se praviš tu. A ti se praviš, ajde. Jo, ja ću da vrištim, ja ću da vrištim. Ja neću, budu jela. Ja ću da vrištim. Ti ću pozdrav, sad! Idi da obrišeš to, idi po WC papir, molim te. Ne, Mašo, puj, odvrtno na zid se zalepila. Na moj... I ti si to zalepila za moj zid! Molim! Briši to, skrajaj, to isto sekundu. Ne, ne, ne. Ne, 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 prste neči.
Da. Uglavnom, ljudi, lajkujte ovaj video, ako ne zbog mene, zbog stonog, jedna umrla je. Uglavnom, ja stalno pričam uglavnom, rekli ste mi da stalno pričam uglavnom i to je istina. Uglavnom, lajkujte, komentarčite i prijatelj naš kanal. Bye!